Vratio sam se posle nekoliko povreda, ustavio se na mestu štopera, tu mi pomaže i dosta iskusni Bojan Dojkić i to je to. Branimo se dobro, odbrana, što kažete, kreće od špica tamo, ginemo za svaku loptu i to je to. Kao što je Ignić rekao, družimo se van terena i to nam dosta pomaže na terenu, poznajemo se dobro i to je to. Svaku utakmicu idemo na pobedu, uz njih će sigurno biti još lakše, naravno ih pozivamo u što većem broju da dođu.